u principu nama je drago da su naši saradnici iz regionalne agencije, regionalne razvojne agencije danas tu sa nama, mi smo i osnivači te agencije, oni vrše danas promociju dva poziva, jedno je preduzetništvo, pomoć mladim preduzetnicima, drugo je pomoć ženskom preduzetništvu. Ono što je za nas važno, to je da prepoznajemo da je Srbija zaista jeste zemlja malih i srednjih preduzeća i ta diversifikacija privrednih aktivnosti je za nas mnogo važna. Sa druge strane, i sam grad Pirot kroz lokalni akcioni plan zapošljavanja sa svojim partnerima, a to su pre svega Nacionalna služba za zapošljavanje, ZIP centar za mlade, kao i Ministarstvo za rad, sprovodi svoj akcioni plan veoma dobro. Do sada ste imali prilike da prisustvujete mnogim dodelama subvencije našim preduzetnicima. Mi ćemo nastaviti time da se bavimo, planirat ćemo i u narednom budžetu istu takvu podršku i zaista se nadam da ćemo imati dobre rezultate i nadalje kao što imamo i do sada. Veliki porast broja privrednih subjekata na teritoriji našeg grada i zaista smatramo njihov uspeh je zapravo i naš uspeh. Ovog puta će imati priliku da budu na ovoj prezentaciji i pozivam sve i pored toga što možda nisu fizički prisutni danas ovde, da pogledaju na internet prezentaciji šta se to njima nudi, jer kao što ste sami rekli, svaka podrška malim preduzetnicima je velika podrška za njih, ali ne samo i materijalna podrška, nego da znaju da je grad tu uvijek za njih i da ćemo nastaviti sa takvom politikom. Pre svega, da bi neko ostao u poslovanju, on treba da posluje u zdravoj sredini. Znači, njima je pre svega potrebna pravna sigurnost i predvidivost svog poslovanja. Mi zaista još na početku 2010. godine, kada smo krenuli sa ZIP centrom za mlade, vršili smo analizu tih malih preduzeća i koliko njih zapravo nastavi da radi kasnije, koji su to uslovi koji su potrebni kako bi oni nastavili da rade. Govorilo se tada u to vreme, mada i sada je slično, ko pređe prvu godinu, prošao je taj najrizičniji period. Jedino ono što je važno jeste da svaku subvenciju koju koriste je pametno, kako bi mogli da predvide i ove svoje stalne troškove, ali i varijabilne troškove koje imaju u svom poslovanju. I zaista ja smatram da je potrebno da što veći broj tih kompanija prebrine te prve par godine svojeg poslovanja, kako bi kasnije zaista mogli da nastave da rade. Naravno, tu je i do preduzetnika. Znači, nije samo biznis plan kao dokument. Potrebno je da se držimo tog biznis plana, a i taj biznis plan nije zapisan u kamenu, već je svako poslovanje, svake kompanije posebno, zavisi od toga u kojim vremenima posluju, u kojim okolnostima. Ne može on kroz biznis plan da predvidi sve, ali smo mi tu da ukoliko ima nekih problema, naravno uskočimo kao pomoć i opet ponavljam, to ćemo raditi i nadalje.